najbitnije od svega, meso. I šunka, pa. Meso. E, dobro, ovo je nebitno. Dobro večer, Mara. Dobro večer svima. Kako si? Zdravo, Zlatko. Šta radiš? Ćasko. Fortnite, jel nemoj da pričaš, igraš Fortnite. Svidela mi se majica samo. Dobro. Pravimo nešto na tvoj predlog. Ruska salata. Ponavljamo. Ponavljamo recept zato što je bio najlošije kvaliteta, dugo je trajao. I potpuno je drugačiji recept od onoga kako ja sada u posljednjih godinu dana pravim rusku salatu. E pa dobro. Dakle, uključujemo ringlu, donju. Aj neka je na peticu, nek polako se zagreva. A šta je ovdje unutra, izvinite? Tu je voda u koju ćemo da ubacimo da kuvamo sastojke za rusku salatu. Najprije krompir i šargarepu. Pošto će jedno za drugim da ide. Krompir, šargarepa, pa meso. Ljuštim prvo šargarepu i krompir i ubacujem unutra. ...200 grama šargarepe, malo jače od 200 grama krompira. Malo jače, koliko ja to treba da napišem? Malo jače. A malo jače? Da. Stavljamo da se kuva. I posle 10 minuta piletina ide. A koliko treba da se kuva? Sve pa negde oko 20 minuta sve zajedno. Mislim, zato sam stavila na peticu. Palimo i gornju ringlu. Uključujemo gornju ringlu. Može na šesticu pa će smanjiti. A kuvamo jaja. Uh-huh. 2 za dekoraciju, 2 za salatu. Uh-huh. Jao, Mara, ja obožavam tvoju salatu. Sad sam se setio šta je to. Pa ne mogu sve da čekaš degustaciju, pa da kažeš šta to je to. Sad sam se setio šta je to. Dakle, iseckaću piletinu i spremit ću dok ovo krene na ključa. Malo jače od 200 grama. Ne, nemoj mi to malo jače. 250 nek bude. 250. Takav je komad. 250. 50, Zlatko, 50. Kako ga seckaš? Samo ću ovako na komade da bi se brže skuvalo i posle sitnimo sve. Sve ide na kockice. Bacamo piletinu. Izvini, jaje treba da budu kako kuvana? Tvrdo kuvana, tvrdo kuvana jaje. I grašak, 200 grama graška. Pošto graška i piletini manje treba nego krompiru i šargarepi. I ja ću provjeravati kad bude bilo gotovo, stavljam da se cedi povrće. Od prilike? Još nekih 10 minuta. Povrće skuvano i meso. Stavila si ovdje na cediljku. Da se ocedi. Da se ocedi, dobro. Dok se ocedi i ohladi. Ugasili smo umeđu vremenu šporete, sve ukupno 20 minuta. Dok nam se ocedi i ohladi, u stvari, važnije hlađenje od ceđenje povrća. Krastavac. Koliko? 150 grama, 200 grama šunke. Seckamo sitno. I gdje stavljaš to sve? U jednu posudu, sve ću lepo da stavljam i da ubacujem. Hoćemo još progovoriti mi u ovom receptu, Mara. Na degustaciji sam. E, gledaj, sve je iseckano i ubačeno. Ovdje ima 300 grama majoneza, ali ću ja dodavati polovinu, na primjer. Pa ću onda da mešam. Od prilike, ofrlje. Da, od prilike. Pa, znaš koliko je meni bilo teško, u stvari, da... Koliko je meni, u stvari, bilo teško da uzmem da ovo sve... Ti izmerim i sve to, jer ja to kad god pravim salatu, pravim je odokativno.
I sad si sve stvari izvadila odukativno i izmerila. I merila i trudila se da padati ne bi bilo 240. Ne meriš to meni, Maro, nego svim ovim gledaocima, gledateljkama, a ne meni. Mene ne zanima. Da, jasno mi je. Znam mnoge žene koje imaju smor da prave ono rusku salatu, meni nikada nije bilo. Uvek sam volela ono da je... Još malkice ćemo, dakle neće biti 300 grama kao što sam, koliko sam sipala u posudu, nego recimo 200. Recimo. Pa reci, hoćeš da ti merimo? Ne. Od prilike 200, to zavisi od, mislim... Toga. Ali ako volite više majoneza, vi krknite i 400. Gledaj, ja sam gledala stari recept naš, da može i pola kilo, zavisi od količine, ali treba da bude kompaktna masa. Onaj prošli recept, tamo sam dodavala pavlaku i ne znam zašto sam uopšte dodavala, ja sam možda dva puta tako pravila. Međutim, više ja uopšte ne pravim sa pavlakom, nego samo i isključivo sa čistim majonezom. Verovatno sam tada ono bio u fazonu da razbaži majonez malo, kao zbog kalorija, ali ne, ruska salata mora da bude ovakva. I šta se sad dešava na sljedeći korak? Ništa, to je to. Ona treba da se ostavi, da se ohladi. Šta ti je ovo? So, sad ću da probam, samo malo. Može malo soli jer nisam solila povrće. To, najbolje je to da probate. Ili posolite vodu kad kuvate povrće. A što si ove tri ovdje? To mi treba za dekoraciju. I trebalo bi da odstoji neko vreme u frižideru salata, da se lepo povežu sastojci i da sve... Koliko ima u frižideru? Sat vremena će biti sasvim dovoljno, ali mi nećemo čekati to večeras. Stavit ćemo na prozor na minus 800, da viš kako će to... Da, baš tako. I sad ću samo prebaciti u drugu činiju. To prebacivanje ti nije moranje, je li tako? Ma ne, naravno. To nego ti to sad samo zbog dekoracije. O, da. Pa ništa onda, Maro. To je to. Vidimo se za degustaciju. Ti će sad za dekoraciju, to ćemo posle pokazati, ali to je to. Vidimo se onda za degustaciju. Dobro večer, poštovani gledalci. Dobrodošli u još jednu degustaciju. Milka Canica. Bože me oprosti. Da. Prvo da se izvinimo što nismo dugo snimali. Iz opravdanih razloga, privatnih razloga, bili smo... Sprečeni. Sprečeni da snimamo. Ali smo sada tu. Znaš što sam se setila? Te nervira moja kosa. Što je stalno čačkam, znaš i što... Više to ni ne vidim. Pogledajte to. Ovo, i diše i miriše. Ovo ćamće. Ćamće, baš si ti ćamće. Ovo ćamće. Sad ćemo da probamo, da degustiramo. U stvari ovako ću odmah da spustim dole. Da primaknem. I ovako. Ninu. Ja sad baš molim da prođu. Kad ja degustiram, je stvarno se... Ma da, to što neko umire, verovatno tamo, to nema veze, ti radiš degustaciju. Čovjek. Ja se ovoj salati svaki put obradujem kao djete kad mu daš lizalicu. A Marina je strogo nekako samo za praznike pravi. Bolje, iskreno, bolje bio bi ja mislim ko... Trokrilni šifonjer. Da, jeste kalorijski ubica, ali zato se i ne jede svaki dan. Možete je praviti, ali... Ovo je salata. Imamo na našem kanalu jako loš kvalitet snimka. Među prvim receptima snimljen. I totalno drugačijom smo tehnikom tada snimali. Zato smo se odlučili između ostalog i ovaj recept da ponovimo,
tu će biti još par tih recepata koje ćemo onaj ponoviti. A za malo zub da udariš, sreće pa nisi. A izmenjen je recept, dakle, ima razlika malo. Uglavnom, Maro, prošlo je 90 sekundi. Jo, to se ja kao treba se iznenadit po mišljenju. Uh-huh. Je li bolje nego za posljednji praznik ili nije? Jeste. Jeste. Stvarno divna stvar, koja nije pravio, mislim većina ljudi zna kako se pravi salata, ali koja nije pravio. Izvolite, nećete pogrešiti, neki sat vremena od prilike odvojite, ovo je prilična količina. Pravite. Salate. 5-6 osoba sigurno. Preporučite, obavezno. A najbitnije od svega, ovu salatu morate da šerujete na vaš profil. Kako znate i umete. To je to uglavnom. Što je rekla moja majka, u zdravlje ti bila sam. Mm-hmm. Ćao majka. Ćao mama. Mama, ćao. Vidimo se uskoro sa novim receptom. Jel da? O da. Prosite još jedan put zbog. Moram možda se naviknemo. Opet na snimanje, ja sam već i zaboravio kako se snimam. Skoro mjesec dana ništa nismo snimali. A i djeca su nas malo izdresirala. Što se tiče spavanja, buđenja i tako to. Pa malo ranije. Ležam. A sad ćemo da idemo da legnemo, još nema ni 12. Malo smo izmerili. Promenili smo malo ritam svega. Izutra se rano ustajem. Naveče se u 12 sati pravi fajron. Više ne lebdimo noći do 5, 4. Neki smo legali ranije. Uglavnom, onaj, ritam je promenjen. Nova godina, nove odluke. Da. Budite sa nama, mislite na nas. Laku noć, ugodan dan, ugodno večer, ugodno jutro. Gdje god da ste i gdje god da nas gledate. Ćao.